Svakako da je to utakmica koja izaziva najveću pažnju u crnogorskom fudbalu, derbi između dva najveća kluba koji Crna Gora ima i bar ove utakmice koje sam ja bio učesnik su bile dosta dobre i kvalitetne i nadam se da će i ova utakmica pružiti jednu dobru predstavu za sve ljubitelje fudbala. Istini za volju, neće ih biti na stadionu, što je svakako veliki hendikep za igrače, jer nije lako igrati na praznom stadionu bez publike, ali šta je tu je, kako za nas, tako i za Sutjesku, ali očekujem da momci koji dobiju priliku da počnu i oni koji budu dobijali priliku tokom utakmice daju neki svoj maksimum u ovom momentu i da će to biti dovoljno da zabeležimo jedan dobar rezultat. Ne bih se složio da je bio prekretnica, možda je bio to neki zamajac za ekipu, jer možda je ta prva utakmica koju je budućnost odigrala protiv Sutjeske pod mojim vodstvom bila možda i najbolja i najkvalitetnija što se fudbala tiče. Ali svaki derbi je neizvestan i bez obzira što nije momenat dobar ni za nas ni za Sutjesku, jednostavno jedna i druga ekipa nisu napravili neki zapažen rezultat ni u Evropi, nisu ni startovali onako kako svi navijači očekuju jednog i drugog kluba, ali svaka utakmica je nešto novo, svakako da će detalji odlučiti i ovu utakmicu i nadam se da će ti detalji prevagnuti na našu stranu, da mi budemo ti koji ćemo biti zadovoljni posle utakmice. Pa možda je neki plus za njih, kažem psihološki, jer uvek kad se promeni trener, malo se razdrma ekipa, jednostavno svako od igrača želi da se pokaže i dokaže kod novog trenera, malo je verovatno vremena da se nešto drastično promeni u igri za 70 dana ni mnogo bolji treneri nego što smo mi možemo da promenimo, ali neizvesno, sigurno, kao što su i oni nas gledali u ovim utakmicama, analizirali, isto tako i mi smo, ali nekako gledajući sve utakmice, bar do sada ovih, sve ekipe od utakmice do utakmice naprave neku igru, tako da nisam još uspeo da vidim jednu ekipu koja ima neki kontinuitet i neku poboljšanje, da kažem tako, iz utakmice u utakmice da raste. Nadam se da, kažem još jednom, da ćemo imati dovoljno strpljenja, dovoljno snage i pameti, jer pamet je veoma bitna na ovoj utakmici, da budemo mudri i strpljivi, da pokušamo neke prednosti koje imamo iskoristiti. Hvala puno.